Za Ognjena Stojanovića sportska javnost u Srbiji saznala je pre skoro dve decenije. Rođen je 1990. godine u Novom Sadu. Jedan je od onih kojima je zdravstveni problem skratio put do aktivnog bavljenja sportom. Posle operacije kuka, plivanje i biciklizam bili su opcije. Tada petogodišnji Ognjen sa roditeljima odlučuje se za plivanje, a posle 10 godina bavljenja tim sportom, brojnih medalja sa državnih prvenstava, tri državna rekorda za mlađe kategorije, sa 15 godina prelazi na triatlon. Tada za nas prilično nepoznat sport bio je, pokazat će se, pravi izbor. Godinu dana kasnije stigla je medalja sa juniorskog prvenstva Balkana, kasnije zlata sa evropskih kupova, seniorskih šampionata Balkana, pobjede na trkama širom Evrope i Amerike, a onda i nastup za Srbiju na evropskim igrama u Bakuu. Bilo je godina u kojima je Ognjen osvajao medalje na polumaratonima, triatlonima, akvaltonima, ali i na državnom prvenstvu u atletici, u trkama na 5 ili 10.000 metara. Ironman trke bile su sljedeći izazov koji je prihvatio. Očekivano, i tu su brzo stigli i dobri rezultati i nastup na svjetskom prvenstvu uz pobjede na brojnim trkama. Iako je kao đak stizao i do međunarodnih takmičenja iz matematike i fizike, ljubav prema sportu odvela ga je na fakultet za sport. Završio ga je 2016. godine, a 2017. postao je i master trener u sportu. Danas je sa nama neko koji je značajno doprineo popularizaciji triatlona u Srbiji i koji je podigao lestvicu visoko kada je ovaj sport u pitanju. Sa nama je danas Ognjen Stojanović. Ognjene, pre svega hvala ti na vremenu. Jasno je da si ceo život posvetio sportu, međutim kada si ti počinjao, triatlon je bio marginalan sport u Srbiji. Kako je sve krenulo i ko je to trenutak bio kada si odlučio da će se potpuno posvetiti ovom sportu? Pa ja sam u suštini u sportu od 1995. godine, znači krenuo sam sa plivanjem kada sam bio mali, kada sam imao 5 godina i do svoje 15. godine sam u suštini se bavio samo plivanjem. I kada sam napunio 15 godina, to jest kad sam imao 15, sam igrom slučaja sam uradio na štrandu ovdje u Novom Sadu, sam uradio jedan triatlon i u suštini to je bilo neko moje upoznavanje sa tom novom sportskom disciplinom za mene. I ta neka promjena, odnosno uključenje i vožnje i trčanja, trke koje su napolju u prirodi, su mi nekako dale neku novu motivaciju i pre svega znati želju da se možda posvetim nečem drugom, pošto iskreno da budem, malo sam se i zasjetio samim plivanjem i jednostavno triatlon mi je postao zanimljiv i nakon par nekih, da kažemo, dobrih trka sam se dosta i motivisao. Tako da, bilo je nekako nenamjerno, znači nekako namjestilo se samo od sebe. Nisam ja sad kao planirao da se bavim triatlonom ili jednostavno zbog te trke sam se uključio u tu priču triatlonsku. Interesantno je to da veliki broj triatlonaca dolazi upravo iz plivanja. Zbog čega je to tako? Pa plivanje je neko bazni sport i da kažemo u sportu izdržljivosti neko najmlađi sportisti su u plivanju, jer vi možete da krenete s plivanjem čak i sa 3, sa 4, sa 5 godina, dok na primjer atletika ili trčanje, biciklizam, jednostavno su sportovi koji zahtevaju možda malo kasniji start u odnosu na plivanje. A naravno tu je i činjenica da je plivanje disciplina koja, ukoliko se ne savlada, ukoliko ste mladi, mnogo je teže savladati je kasnije zbog motorike, zbog razvoja motorike kod dece. Tako da nekako, ja mislim da se tu dešava i neka, da kažemo, prirodna selekcija, da jednostavno ko nije plivao ili ne zna da pliva kao dete, da jednostavno ne može da opstane u triatlonu. Tako da možda najveći procenat triatlonaca upravo iz plivanja. Ali ima i triatlonaca koji su iz atletike, odnosno iz trčanja, koji imaju pozadina to trčanje i uspjeli su da dovedu to plivanje na neki zavidan nivo. Negde sam naišla na tvoju izjavu da je zbog uklapanja tri discipline triatlon više umetnost nego nauka. A kako usaglasiti trening između tih disciplina i koje su neke najčešće greške koje vidiš kod ljudi koji počinju da treniraju ili čak i kod onih koji se već bave triatlonom? Pa jeste, ja stvarno mislim da, naravno, sportska nauka je veliki deo svih sportova izdržljivosti, fiziologija. Postoje neki zakoni koji važe kod svakog čovjeka, ali upravo zbog tog miksa, znači i plivanja i vožnje i trčanja, čime se uključuje mnogo varijabli u sportski trening, mnogo je teško baviti se, što kažem, matematikom u triatlonu. Znači, ne može mnogo toga da se predviđa, računa, planira. Zbog toga ja mislim da to neko iskustvo koje sportista ili trener imaju mnogo, mnogo znače. I zbog toga sam se ja ostvaram kad kažem da je triatlon umetnost. Pa početnici, pa postoje različite greške koje i ne samo početnici, nego mi profesionalci pravimo. Ali ja vjerujem da je prvi, to jest najveći problem, jednostavno podcjenjivanje stresa koji triatlon nosi sa sobom. Jer vi u suštini većini dana trenirate 3 puta dnevno. To zahtjeva jako puno energije, zahtjeva jako puno posvećenosti i uzrokuje veliki stres na organizam. Tako da u suštini, ja mislim da možda nedovoljno davanje aspekta, odnosno akcenta na oporavak je nešto u čemu početnici znaju da greše.
Imao si priliku da sarađuješ sa mnogim priznatim trenerima, jedan od njih je Sergio Santos koji je kao trener osvojio i olimpijsko srebro, ali neko koga ti posebno ističeš je sada već nažalost pokojni profesor dr. Franja Fratrić. Kako je on uticao na tvoju karijeru? Pa, Franja je definitivno trener koji je u suštini napravio od mene ono što sad jesam. Jednostavno tih mojih prvih 5-6 godina u triatlonu kada sam radio sa njim, me formiralo kao triatlonca i postavilo je temelje na kojima ja i dan danas gradim te neke detalje, odnosno poboljšavam se malo po malo. Franja je pionir u triatlonu u Srbiji s obzirom da je jednostavno čovjek iz nauke koji ima mnogo iskustva i u praksi. Znači, on je atletski trener još bio od svoje 20. godine, usput je naravno školovan, profesor na fakultetu, tako da taj spoj, da kažemo, nauke i prakse je nešto što je njega učinilo jako velikim trenerom i samo je činjenica da je, znači, Nenad Sudarov, Svetlana Brkić, odnosno sada Blažević, ja i još nekoliko triatlonaca koji smo svi, da kažemo, pobeđivali balkanska prvenstva, mnoga državna prvenstva, jednostavno pokazuju koliko je on u stvari bio veliki trener. Tako da, ja dugujem mnogo toga. Možeš li da nam opišeš kako izgleda tvoj dan treninga? Pa triatlon u suštini je specifičan zato što je svaki dan se, da kažemo, na neki način razlikuje. Znači, nije ono sad kao svaki dan radim jedno te isto. U suštini, da kažemo, dan u nedelji je specifičan. Recimo, ponedeljkom, na primjer, ja plivam i trčim i radim vežbe. Utorkom, sredom i četvrtkom i plivam i vozim i trčim. Petak, na primjer, mi je kao dan oporavka, odnosno aktivnog oporavka, gde samo radim lagano plivanje. Vikend nam je obično dosta obiman, znači puno treniramo. Znači, po 3 treninga, dugačka vožnja, jako trčanje. Naravno, struktura se razlikuje od triatlonca do triatlonca, ali ono što sam napomenuo i ranije, znači zahteva jako puno vremena i ja u suštini u nedeljama kada nemam trku treniram i do 30, nekad i preko 30 sati, što je u poređenju sa mnogim drugim sportovima mnogo, mnogo veći obim treninga. Ali upravo taj miks, da kažemo, tri discipline i ta činjenica da je svaki dan malo razlikuje, ja mislim da nas to udržava u sportu, pošto se ne zasitimo u jednom stvari. Jer, na primjer, treba samo da trčim svaki dan ili samo da plivam svaki dan, verujem da bi mnogo ranije izgubio ovaj entuzijazam što imam sad. Triatlon je danas jedan od najzahtevnijih sportova koji zahteva mnogo rada, mnogo odricanja, međutim segment o kojem se ne govori dovoljno, a koji je možda i esencijalan, je psihička priprema. Kako se ti psihički pripremaš za sve napore koji te očekuju? Pa jeste, sport izdržljivosti, ja mislim da je, sad naravno možda nezahvalno reći, jer mislim svaki sport je težak na svoj način i svaki sport ima određene zahteve koji su specifični za taj sport, ali upravo ta velika količina posvećenosti koja je neophodna za sport kao što je triatlon zahteva dosta visoku, da kažemo, mentalnu snagu, posvećenost, tu neku intrinzičnu motivaciju, znači da je sportista iznutra motivisan, jer jednostavno ako postoje neki spoljni faktori koji ga motivišu, to je obično kratkog daha, jer ne može da se opstane dugo godina ako vi zaista iznutra nemate neke uzvišene motive. Ja nekako od malena, sećam se kada sam bio dosta mlad, u plivanju sam neko uvek jasno definisano imao šta mi je cilj, šta želim i nikada nisam morao ni da se pretarano teram da treniram ili da se spremam za neku trku, nego sama motivacija od ciljeva mi je neku uvek davala vetar u leđa da zaista budem fokusiran i da mi nije problem da uradim sve što je neophodno u treningu da bih došao u najboljoj verziji na dan trke. Tako da, evo sad, sa skoro 34 godine i nakon 25 godina u sportu, ja mislim da mi motivacija, odnosno želja za treningom, je dalje visoka i to je ono što mi drži. Ja i kažem, neću razmišljati o završetku karijere dok god ta motivacija bude na visokom nivou. Kada jednom osjetim da možda nije to će možda biti znak da je možda vreme da razmišljam o penziji. A kada govorimo o mentalnim izazovima, da li ti je možda neka trka ili neka sezona bila posebno izazovna i kako u tim trenucima krize bodriš samog sebe, kako se motivišeš da nastaviš dalje, jer triatlon je ipak sport u kojem mnogo toga može da pođe po zlu? Pa nekako ja sam se već ispraksao posle toliko trka i godina, jednostavno to je nešto, meni to dođe kao obrok, doručak, ručak večera, znači jednostavno spremno, psihički ulazim u trku, znam da će da bude dosta teško, da će da boli u određenim momentima. I jednostavno ne razmišljam previše. Znači, to je nešto što očekujem, na čega sam se fizički spremao i mentalno u samim pripremama. I jednostavno u tim momentima kada je najteže u toku trke, dajem sve što u mojoj moći i ako moje telo prestane da reaguje u tim momentima, ako se potpuno iscrpim, znam da sam dao sve od sebe i da ne mogu, čak i ako ne uspem u svom cilju ili ako trka ne prođe kako sam zamislio, znam da sam dao sve od sebe i to je jednostavno nešto na čega
i ne možemo da utičemo. Tako da za mene uvek najbitnije da kada dođu ti teški momenti da ne posustanem psihički. Znači uvek da probam da dam sve od sebe i na taj način ja mislim da sportista uvek može da i da završi trku zadovoljan. Nebitno da li je rezultat bio bolji ili loši, da li je vreme možda bilo brže ili sporije. Kada pogledamo tvoju zaista impresivnu karijeru, gotovo je nemoguće nabrojati sve tvoje uspehe. 13 puta šampion Balkana, prvi si Srbin koji je učestvovao na evropskim igrama, tu su mnogobrojni maratoni i naravno čuveni Ironman. Da li postoji neka trka koju ti posebno pamtiš i koja ti je posebno draga? Pa da, teško je, ali mogao bih naravno. Svakako da, iako balkansko prvenstvo za mene ne predstavlja neki, da kažem, ni visoki cilj, ni visoki rezultat, ta činjenica da sam od 13 nastupa 13 puta pobedio u seniorskoj konkurenciji, ipak kad saberem i oduzmem sve do sad, jeste veliki poduhvat, jer triatlon je sport u kojem mnogo faktora utiče, tako da moglo je mnogo toga da pođe po zlu, a nije. Tako da sama ta činjenica mi znači mnogo kada pričamo o tih 13 pobjeda. Potom, recimo, pobjeda na evropskom prvenstvu u akvatlonu 2019. godine, srebro 2021. Akvatlon je disciplina koja sastoji od plivanja i trčanja i koja me godinama mučila da nisam mogao da ispoljim ono u čega sam verovao da mogu. Jednostavno, nakon 5-6 godina loših trka sam napokon uspio tom dobrom trkom da pobedim evropsku i to mi nekako, da kažem, dalo mnogo više samopouzdanja i motivacije za dalji rad. Naravno, posljednjih 2-3 godine od kada se bavim dugim triatlonom, tu su podijumi na Ironman 73 trkama, na Challenge Family trkama, 6. mesto na evropskom prvenstvu u polu Ironmanu prošle godine, 19. mesto na svetskom prvenstvu u polu Ironmanu prošle godine, što mislim da su, iako možda 19. mesto ili 6. ne zvuči previše impoznatno, ipak su to u pitanju kontinentalno prvenstvo i prvenstvo sveta, tako da za mene je to bio veliki cilj i zadovoljen sam. I možda ta Ironman trka koju sam išao, da kažem, ispod 8 sati, što je također bio jedan od velikih ciljeva u prošloj godini. Tako da to su neke trke koje bih možda izdvojio u ovom momentu. Ironman je ipak u triatlonu posebna priča. Možeš li malo da nam približiš kako to izgleda? Pa da, dugi triatlon, odnosno Ironman, jeste najveći broj amatera se upravo bavi Ironman trkama, odnosno završava Ironman trke. Pošto to je jednostavno jako veliki izazov za nekog amatera ili prosečnog sportistu kome triatlon nije posao, kome ne bavi se profesionalno. I same te cifre zvuče dosta impoznatno kada se priča, znači 3,8 km plivanja, 180 km vožnje i potom 42 km trčanja, odnosno maraton. Vi kada spomenete nekom, teško mu je da zamisli da je to moguće završiti, ali kada pogledate da i ljudi od preko 70 godina završavaju te trke, znači bake, deke i jako veliki broj ljudi, amatera koji imaju 50, 40, 60 godina i na hiljade i hiljade takmičara, jednostavno dođe se do utiska da možda i to nije toliko komplikovano i da uz malo posvećenosti u roku od nekoliko godina jednostavno spreme čoveka za tako veliki psihički i fizički napor, tako da i tekako je moguće. Šta je po tvojom mišljenju potrebno da bi neko postao dobar triatlonac? Mnogi sportisti kažu da je za uspeh potrebno 10% talenta i 90% rada. Da li se ti slažeš sa tim stavom? Pa zavisi o kom nivou pričamo. Ja sam dosta istraživao tu temu i zanimljiva mi je bila. Kada pričamo o svetskom vrhu, znači o postojanju svetskog prvaka, ja mislim da kažemo taj talenat, odnosno da kažemo neka genetska predispozicija, možda i neka psihološka snaga koja je neka vrsta talenta, znači odnosno postoje sportisti koji su sposobni da daju 100% od sebe na svakoj trci. Mislim da je dosta bitniji talenat kada pričamo znači, o postojanju svetskog prvaka, ali za nekog amatera ili sportistu srednjeg ranga, profesionalnog, mislim da je bukvalno 99% rad, a 1% talenat. Jer koliko god vi bili predisponirani ili ne, ukoliko ste sposobni da posvetite mnogo sati treninga i ukoliko ste strpljivi, što također mislim da je možda u sportu izdržljivosti generalno najbitnija osobina, znači, ja mislim da balkanski mentalitet nije baš previše za sport izdržljivosti i za triatlon zbog fali na malo strpljenja, ali vi ako ste sposobni da kao mlad triatlonac kažete ok, posvetit ću narednih 10 godina plivanju, vožnji i trčanju, mislim da je nemoguće da vi nakon 10 godina posvećenog rada ne ostvarite neki veliki cilj. Sad, naravno, svi smo različiti, tako da ne možemo se biti svjetski prvak, ali i tekako svi možemo da ostvarimo neke svoje ciljeve koje zacrtamo. Koji bi tvoj savjet bio onima koji ulaze u svet triatlona? Odakle da počnu? Pa pre svega poručio bih da triatlon je sport za kojim se treba ozbiljnije posvetiti tek neke nakon 15. godine. Znači da ta triatlon je praktično igra i u suštini se svodi na neku školu plivanja, školu atletike, malo vožnje. Mislim da je bitno da se nađe, evo na primjer, ja sam spomenuo da je na primjer meni to uživanje u tri različite discipline mi je davalo tu motivaciju i razonodu da opstanem toliko dugo u sportu. Tako da mislim da je neki pristup bez stresa
i bez nekog, da kažem, napona, ovaj, u smislu uživanja u prirodi kada se pliva, kada se trči ili kada se vozi, da mogu da daju dosta na tome da sportista opstane veći duži niz godina. Tako da ja mislim da je, pored strpljenja, uživanje. Iako mora puno da se radi, mislim da je može da se uživa. Tako da to bih bio neki savjet za i amatere i za mlađe triatlonce. A kako danas decu koje žive u virtualnom svetu lajkova i igrica odvući sa ekrana i ubediti ih da je bavljenje sportom najbolja stvar za njihov razvoj i za njihovo zdravlje? Pa jeste, to mislim da je zaista veliki problem jer to zaista uzima hroničnog daha, ja bih rekao, jer mislim, meni spominju mnogi, da kažem, učitelji, učiteljice, profesori i škole, da jednostavno fizička kultura što je bila nekad ne može da se poredi sa onim što je sad, u smislu da je mnogo manje dece je sposobno da uradi neke pokrete koji su, na primjer, u mojoj generaciji ili generaciji pre mene bili rutina. Pa ja mislim da odlazak u prirodu, šetnja, šuma, objašnjavanje mlađim naraštajima da taj neki bazični sport u mlađim danima je nešto što ne radi se o sportu, već se radi o zdravlju. Jednostavno, ja mislim da im treba to predstaviti na način da će im biti veoma bitno u nekim kasnijim dobima života. E sad, naravno, mislim, ja imam dete koje sad će napuniti 2 godine, možda nije još u tom stadijumu da treba da joj razdvajam šta je sport, šta su igrice, šta je gubljenje vremena. Ali jednostavno gledam na to kao neki izazov, kako ću se nositi s tima i šta je najbolje rješenje, svako da nema odgovor na to, ali smatram da je, znači, taj pravilan razvoj kroz sport nešto što je veoma, veoma bitno. Jesi li optimista kada je triatlon scena u Srbiji u pitanju, u kom smeru ide i kako se razvija? Pa jesam, znači od posljednjih 5-6-7 godina se dosta povećao broj učesnika na domaćim trkama, više trka. Ove godine dobijemo prvu Ironman trku u Beogradu, odnosno polu Ironman, ali Ironman brand, što će itekako, ja mislim, poboljšati, da kažem, taj marketinški aspekt, mnogo više ljudi će da čuje za triatlon, popularizacija će da se poveća. Što se tiče mladih takmičara, bolje je stanje nego što je bilo pre, ali smatram da može naravno i dosta bolje, jer u suštini, ako pričamo o nekim rezultatima i potencijalu srpskog triatlona za neke vrhunske rezultate, u bazi su uvek, naravno, mlađe kategorije. Znači, kadeti, juniori i bez velikog broja mlađih takmičara, teško je planirati neke ozbiljnije rezultate sa seniorima. Tako da, eto, ja se nadam da u narednih 5-6 godina možda je i zbog tog dugog triatlona Ironmana koji nije toliko povezan sa kratkim triatlonom, olimpijskim sportom, ja mislim da samim tim što će mnogo i više ljudi da zna za triatlon i čuje u Srbiji, da će možda da motiviše neke mlade naraštaje da se možda uključe u triatlon i probaju i izvide i ko zna, možda za 10 godina imamo neke velike šampione. I reci nam za kraj, sigurno da mnogo toga pripada vaspitanju, ali kako je tebe sport formirao kao osobu? Pa naravno, da. Mislim, triatlon, ja mislim da stvara jako dobre osobine koje se mogu upotrebiti na mnoge druge životna polja. Znači, od strpljenja do upornosti, do savladavanja različitih problema. Znači, meni je triatlon i da kažem i ti počeci u triatlonu koji su me naučili, koji su jednostavno ojačali moj karakter kao osobe, su mi pomogli da možda mnogi problemi koji su mi se desili u životu, koji bi je neko ko nije na mom nivou u triatlonu ili u sportu, bi ga možda slomili ili demotivisali ili stavili u depresiju, meni je to bila neka sporedna stvar. Znači, kada sam fokusiran na neke velike rezultate u triatlonu, mnogi, da kažem, životni problemi, neko kao da se lakše rešavaju sa tim navikama koje sam stekao u sportu. Tako da ne mislim da je triatlon specifičan po tome. Mislim da bilo koji sport, ako sportista zaista se preda njemu i savladava te probleme i nauči, da mogu da mu pomogu dosta u životu. To je neko moj zaključak. Ognjene, hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Sa nama je bio Ognjen Stojanović, naš najuspešniji triatlonac.